Da pokušamo večeras da sve te divne reči ponovo na neki način vratimo. Gospod je dao svetu iskru. Rečima je razbila kalupe i predrasude, stare oltare i idole kojima se divi. Razmahnula je rečima kao rukom krepkom da zasvete u bezdušnom strahu. Vama imena poput Nerude neće značiti ništa. A za Moraviju da je eventualno osnivač neke kompanije. Kada neko u vašem društvu izgovori Vojvodina, kroz glavu vam neće proći Mika Antić, nego Vojvođanska banka. U Rusiji nećete tražiti Jesenjinova sela, Breze, malo Ždrebe, već džinovske tržne centre i shopping molove. Balaševićeva stanica u Puli, provincijalka i Mikulsko leto. Neće vam značiti ništa. Zašto nismo otkrili njenu poeziju ranije? Da pokušamo, bar danas, bar večeras, da toj poeziji ponovo udahnemo neki novi život, da je vratimo među nas. Ma poezija je kao dnevnik ribe koja živi na kopnu, a htjela bi da leti. Poezija je torba puna nevidljivih suvenira. Poezija je premetanje sanduka i iluzija vezanih ramena u činjenica. Poezija je postizanje sinteze zumbula i biskvita. Poezija je nepostojići rukopis koji otkriva kako se stvaraju druge i zašto ne nestane. Stavi svoj život u stihove. I opet ti kažem, stavi svoj život u stihove ako hoćeš da osjetiš život univerzalni i da budeš ovim, vezi i harmoniji. Možeš ti biti analitičar pesme, ali ne zaboravi pevati pesmu, jer analiza umrtvljuje, a pesma oživljava. Poezija je nikla sa drveta života, a proza sa drveta poznanja. I tako, ako staviš svoj život u stihove, bit ćeš bliže istini i bliže životu. A pesnik se spasava kroz postepeno rađenje slika. Dodir onog nerva otvorenog za svet sa svetom samim dovodi do nadahnuća. Svoju najveću dubinu pesnici podele sa svetom, sve one stidljive ljude uteše koliko toliko. Pesma je verbalna crvotočina koja vodi čitalaca do samog dna duha ljudske duše. Pa da pokušamo da nađemo to dno ljudske duše, da čujemo reči koje ga otkrivaju i kažu najbolje ko su i šta su. Pesma ne da ostanemo bez prošlosti, jer bi to bio ostanak bez budućnosti. Uz poeziju sve je sadašnjost, sve je mjesto rada. Poezija je garant da ako razumemo ono što je bilo, razumjet ćemo šta nas čeka, a još više šta je ovo što danas radimo. Shvataš li ti da se svetovi pesme ne rađaju sami od sebe? Nije znala pesma kuda je krenula. Tako i kod Slovenke. Negdje jeste. Prvo ih gaji ta neka memljiva tama. Oblikuje ih svojom razobličenošću, naoravi klicu, zalije je svojom pljuvačkom, pa tek onda pusti da prasnu, da se rode ni iz čega i svega. I znala je da tako negdje će istići. Ali kada? Ali s kim? To su bilo pitanje na koje ona nije imala odgovore. Ne zna ni zašto to radi. Nema tu nekog razloga o kom bismo mogli filozofirati do kasno noći. Bila je sama, ali nikada ne bila sama. Ona to prosto čini. Nekako u svoj život privlačila, ljubila i kod njega i tako stvarala oazu mira. Možda jer ih se prosto može. Ima ljudi čije tragove sledimo kao umetnički delo. Ne mazi ih ona puno. Ima ljudi čije stope u pesmu trajanje utisnute, ne vode istim smerovima kojima su vode nikakve života. Ona im samo otvori vrata. Pusti ih da se otkinu od nje, da napuste njenu utrobu. Pusti ih da žive onako kako umeju, onako kako ne znaju i onako kako će tek saznati. Njihove stope su tu, ali se ne vide. Neki od njih bljesne, a neki se ugase. Osjećaju se tuđim tragovima, naziru tuđim smerovima i otkrivaju tuđim stopom. Odsečeni od rođenog braka, šire se, truju se, probaju sve i probaju svako. Kako je nastao raskovnik u slovu slavoslovljene Slovenke. A ima ljudi čiji je život kao travnik.
Nevidljivi su, nečuvni, nestvarni, bez otisaka u peščanoj pustinji čovečnosti. Ne znamo odakle su među nas došli, a ni kad i zašto su oni otišli. Slovenka je jedna od njih. Ime Slovenka me asocira na proslavljanje ljubavi, dobrote i lepote, pejzaže koji se gleda njenim stihovima, na proslavljanje prolaznog i nesavršenog, čistom, pesničkom snu. U odrazu pejzaža našla sam najlepše tajne ljudskog srca, belešku o pesmi i oslobođenoj duši, kako pesnikinja kaže. Ja nisam čitala reči u kojima čovek pojedinac u svetu, već reči svedoke u kojima je svet deo čoveka, a sudbina svemira, sudbina ljudska, jedino njeno merilo za sve što promišlja i osjeća duša. U tim rečima sam videla napor da se sa svetom u kome vlada samo kompromis napravi dodir, ali istinu da dodira nema. Ono od tog sveta odrođeno svim nedodirljivim idealima. Htjela bi samo da nesavršenstvo sveta pomera ka granicama savršenog. Imam utisak da ova poezija kao da protivreči haosu nepravdi. Stihovi vraćaju nadu i zvuče kao molitva srca zbog kojih nikad nismo sami. Velike reke imaju ušće koje ih pretvara u okean. Veliki vetar prozračne puteve prema ravnici. A ja imam samo san, onaj obični malecki san u kom sam za pedalj bliži po nekoj zvezdnoj ptici. U zoru, od svega toga čitavo nebo izraste na mojim rukama toplim i obrazima snenim. I dan je nalik na neke zenice gravasto ivičane zelene. I uopšte zvezdoj ptici, uopšte celi svete, divna kad su nama neko čekani javi, pa se od toga ne umuti nešto rumeno isplete i nešto gravasto i zeleno. Slušaj, kad pođeš u brda, istresi iz džepa, ispod srca maglu sa gradskih ulica i promeni odeću i kožu ako treba. I ne samo to. Kad pođeš u brda, skini zastore s očiju, raskini okove ispod grla i baci obuću koja sapi. Kad pođeš u brda, zamisli glas izvora i sunce u njemu. Očisti vid, očisti sluh od praznog govora kreštavica. Kad pođeš u brda, prespi, pretresi materni jezik i uzmi samo reči raskolnike, sakri srce. Dokaži da su reči magija, zakatančena čarolija, dokaži mi da rečima možeš sve da odpraviš. Radit ću magiju po reči raskolnice, kamenjem i kočićima. I bit ću kornjača koji će van vremenim ključem odbraviti zakatanka žena.
ko ima srce, odbravit će ove. Raskomnicu staviti u nedra i pomilovati sreću. Tim srcem, omirisanim opojem reči, otvorit ću sva vrata. Neću je dati da živi samo jedan dan, da iznikne u sumrak, procveta noću, a sa jutrom sve. Slavoslovljenim rečima raščinit ću zlosreću. Skovat ću okove tuge, damarima ću je grejati, ušiti pod kožu. Raskomnicama ko zemnim ključem sastavit ću zemno i nebesko, ljubav i san, samotno i radost. Dok budeš u brdima, ne boj se greha ni lagote, ne boj se tuge i počini u srcu sve što hoćeš. Počini ljubav sa biljem, sa pticom u letu, sa oblakom, sa kišom, počini ljubav sa zemljom, sa suncem, sa nebom. Obnovi svoju pastirsku dušu i spasi je zbog sebe i zbog dušobica koji te vrebaju. Dok budeš u brdima, obnovi se mirisom, obnovi se tišinom i pesmom, širinom i visinom, obnovi se jutrom i klijanjem, obnovi se jutrom i sutrom i čežnjom mesečima. Obnovi se mudrošću i čistim bolom. Čuo sam za raskol. To su reči koje Slovenka ispisala. Hajde, raskuj okove oko duše. I sad kad krenemo odavde, sakri srce od srce neznalice, slaveći i slavosloveći Slovenku kroz reči, raskovnike, čuvamo reči za noć izrasla. Njihova žiža otvara vrata govoru ćutanja, kada se sami bez ključa zbacuju lanci i okovi iz duše. Reč raskovnik oslobađa zarobljene duše koje se same, bez ključa, koje čuvaju blago od mirisa samoće i mudrosti i vina. Već odavno ne pohodi brda i ne ču glas visina da me zove. Već odavno zidovima su zarobljene noći, a jutra su zaboravila ptice i rose. Već odavno ne ču pesmu sa izvora. Ponekad u snu samo mi mesečina dođe i doleti ko strela u sabljeni krik. Ponekad bolno oglasi se šuma zov. Već odavno ne ostalih
zlatiborska slikanja? Gde su u njima reči odlici? Gde su? Da ih nađemo u gledanje? Nije Slovenka zaboravila da slavoslovi rodne padine Zlatiborske, jer da je to uradila, bila bi potok bez izvora, stablo bez korena. Na linijama dlana svi njeni su živi i ovdje i sada. Zlatiborska izvorišta žamore u slovima urezanim u stubove pesama. Kao pesma gorštačka odzvanja šum pastorskog milozvanja, bruj lipovog gradova. Na Zlatiboru imala gnezdo, baš ispod bora Zlatibora. Imala je vetrove, mirise, sve svirale i pesme, jagaci i mesečine, sve ptice i ribe. I ne samo to, imala je kletu i kolibe ugodne i tubovanke i ruke kornjave tople. Imala je sva brda, a opet ludu želju i san da leti iznad njih u neznanje. Planino moja, planino, u noći mirišu polja moja oroša. Sjećana glava, radina pozlačena staza, grlim kamenje, ljubim bolest, Raskonim magle, mesečnim navodim velike stene. Hoću da polutam večeras putem nad tim ti žižica zvezda. Hoću da osjetim pretihu stud na prebele njivama i vremljivim gumama. U godinama koje već hlad znače, hoću da zaboravim sve sile mraka, da slušam pesmi, da istelim grudi, da dočekam svanuće kad mesec umre u vlažnoću. Počuj! Hoću da probudim pamćenje, zapevaj na gitari. Nahrani zore hranu. Uzmi san u šapu. Protrljaj oči da se nebo zarumi. Okupa me jutro pred rodnim pragom. Šumotrava rođena, prorasti kroz moje svele livade. Pusti me jutro za tvojim rosama mladim smerene zelenim očima. Da mirisom opijem puste dubine. Živela sam zapovest. Sam siđi u svoj ponor i ne pretvaraj se da ga ne vidiš. Zašto ti je život dat ako zažmuriš kada se sretneš sa sobom? Kada se u sebe zatvoriš? Kaže, spremam se da poreknem trajanje majske svetlosti i sijavanje crnog monolita, da priznam običan Božji dan, kako je rečeno, pa tuđe neke igre. Opet ne uzmu za svedok, te posumnjam, pre nego što se gora i voda preobraze. Posumnjam, to moje zvono u najčarnijoj gori bilo zvoni, te me po glasu nađe i mori sve do prvih petlova. Teško divlje raste. Prolazimo kroz ovu noć. Mi, u vihoru tame, u jezi surovo, sa tajnim nerečnim strahom i slutnjom nepovreda. Mi, kroz olivnu noć, dve iskre svetlosti što se slučajem nekim u samoći iskonskoj nađeš. Te zgasnućem reći ćemo da smo bili život. Dve iskre, dva krika svetlosti, dva bola srasle ljubav. U jednom trenu, u jednom blesku, što se zove život.
moći u rečima da vidim daljine i dolove iz kojih dolazi? Hoću li moći da osjetim rad sa tih daljina i dolova? Reči plene nose sluh i duh i otvaraju neke nove i nepristupne vidike i daljine. Često ni onaj što te reči izgovara ne zna ništa i ne sluti da bi mogli da postoje. Šta su reči nego težnja za izgubljenim rajem? Sam siđi u svoj porod, jer kako ćeš pred Boga ako ne znaš ko si? Tako mislim i neka mi oprošteno što mislim. Ostaće reči, preteći će vreme. Ostaće reči koje tiho uđu na dveri tišine, te koje ne biju zvekirom na vrata. Krenimo najzad tim prokazanim krugom. Skoro će sumrak. Pođimo, predeo je poznat. Hoću da u rečima osjetim žar. Hoću iz reči da vidim neuhvatljivu igru od njenih slova i reči. Pri pisanju naravno da osjećam žar. U rečima kao u drvetima i u biljkama i u svemu što je živo, duži me vidljivi sok života, koji kao neko unutrašnje sunce kreće i okreće da im boju izraz i snagu. Tako reči žive dvostruki život u neshvatljivoj i neuhvatljivoj igri. Čujte me, ljubavi sam žena, jer je pjesma
sam neka od onih starih jabuka od našu staru kuću. Upoznala sam ljude bez cveta u duši, koji su mi bilje otrovali, moju reku oteli. Zato sam poželjela da zamru sve pesme i sva ćutanja. Oprosti mi, majko, oprosti, tvoju radost tebe da podelim na ovom beskuću. Pod tuđim nekim drvetom da ostavim. Pričinio mi se Behar Đurđevdanski. O tebi nikada ne mogu ispevati ljubavnu pesmu, a bolovim od reči narečene. Pred tvojim licem, ko pred sudnjim svetlom, vaskrsnem i svićem iz nebuneva, a glas mi zatravljen travom neraskom. Mjesečarski hodim po svom govoru, po jeziku prebiram bilje lekovito, kako lepotu da otpevam. Između nas sve jeste i ništa nije. I ništa se pouzdano ne zna, osim duše i trnavog krsta. Između nas sve je samo znak. Samo nerečeno opstaje i ništa nema imena. I blagost među nama je samo dosluh. Između nas i paukova nit je moguća, a riječ o njoj nije. Od tebe do mene i nemušti jezik sam izmislila. Bolujem od riječi neizrečenih. Kako govor da otvorim? Sutra ću srce izneti na neznanu reku. Sutra ću položiti srce na proplaku nekom jesenje trave i pustiti ga među gube i ptice. Sutra ću zajedno sa biljem ćutati na nekom neznanom brdu, a bit će sve rečeno kao na ispovesti. I bit ćemo isto drvo i ja i brdo. I pustit ćemo sve izvore i česme. I pustit ćemo sve izvore i česme. Pustit ćemo sve ptice i pesme. I bez stida sve suze i rose. Sutra ćemo biti isto i ja i brdo. Reči, rečite, osamljene, nevine i neupotrebljene. Povezane u magično kolo kome neka umorna, troma, nevešta, ali one ostale vuku tako da se njeno zaostajanje i ne primećuje. Kolo igra i nepogrešivo ide dalje. Reči ćute, a o svim drugim pojavama umeju po nešto da kažu, čak i o ćutanju. Pauci su nebo premrženi, a vetrovi i vihori ćute na zgarištu duša. Smrtljivo bilje iz pepela tlija. U posljednje vrijeme okupa se sva lepota i ostane samo pustoš. Ako i čuješ glas, znaj, to nije ni pesma, ni smeh. Ako i čuješ glas, znaj, to je samo nečujna bol ili nečujni zov što luta i traži uzor. O Bože, šta bi sa čovekom?
Postoji samo reč koja je postala telo. U njoj svjedoče ljudski napori. Iza nje stoji misao i volja onoga koji ih izgovori ili napiše. U njoj tako je pokretna, živa i stvarna snaga i čudna magijska rečitost. Možeš li rečima da prevališ bedene i monare? Ako možeš, onda reci. Jedne noći osvoj smo brda između nas. Ti sa one, a ja sa ove strane. Svitala je pomoć. Bili smo svetli i sami, brodovomnici snojeve barke, s poludelog talasa bačeni na divlje gorjera. Uspe smo se na vrh grešni i čisti, pijani i strasni i nevini kod deca. Iznutra, iz ponora, otrovi, bol su svitali, jer progovori smo jezikom koji znamo. Ne znam kojim i ne znam kako, ali sve smo rekli. Ponekad pomislim da nikad ničeg nije bilo. Sanjam noć srebrnu u kojoj drhti mesečina, u kojoj trepere vlak i svetlo lišće i strepi breza među planovima. Noć srebrna ćuti bez daha. I ćuti reč, i glas, i pesma. I bije samo zarobljeno srce zemlje. Usnih noć srebrnu koja se ne da životu, a mogla je biti bar jednom na kraju sveta ili na kraju vremena. Nemam ti ja, dobra moja, prava na sve te reči što iz mene izlaze. Ja ih zapisujem samo. Ne pripadaju one mislima mojim. Ne pripadaju životu koji vodim. Ne koračaju sa mnom. Nemam ti ja, dobra moja, prava na sve te reči. Čim iz mene izađu, one su samo svoje. Lovi ih ako želiš. Zarobi ih ako ti trebaju. Iskoristi ih ako druge nemaš. Reči koje čuvam za sebe, ljubomorno. Reči koje nikome ne pokazujem. Čudne su, neizgovorene, nerazumljive. Reči su izmišljene i samo ih ja razumem. Te ti reči nikad napisati mi reći neću. Kada bih vidjela na papiru koji ti dodajem, uplašila bi se. Baš kao što su to učinile reči kojima i ovu pesmu zapisali. Nemam ti ja, dobra moja, prava na reči.
ima neka tajna veza za sve nas. Ima neka tajna veza za sve nas. Smiri se, ne urlaju vetar u ovu povaljenu noć. Nema se kud nepokorna dušo. Uprkos trčimo, uprkos vetru, uprkos životu. Ne mogu noćas pregaziti ove planine od moje samoće, porasle su do neba. Vičem, nije opalo lišće, nije prošla pesma na livadama, vičem, još mirišu trave i rosa, vičem, zelenilo se među brdima, nismo prošli, ne damo ljubav. Smiri se nepokorna dušo, nema se kud. Vodajmo ove staze, ove lude trave i nebo, nek drugi prolaze njima. Nema se kud nepokorna dušo. Ispevaj pesmu nama što smo se zelenili ovde među brdima, dušo nepokorna. Možda i bolje tako. Običnim rečima priči kamenu, vodi i vatri. I onako ništa u pesmu se ne da. Kreni, reci, uveži, raspleti. Pesmo moja, Zamiriši brdom, pesmo moja, Još si u bole. Zakiti se cvetom. Pesmo moja. Poznaćeš me po mirisu. Pesmom čedo vina. pozdravi mi sve